dana pesmu. Laku noć. Dane, Beko, te ima nešto. Mi da, da. Znamo što da pijem. Ne mogu da te prebolim nešto. Ne mogu da te prebolim, prebolim i da bez sebe živim. Jer ti je utesna, nosiš kokošala. Ne mogu da te prebolim, prebolim i da bez sebe živim. Molim vas. Ako može samo doći neko na kapiju, sekundu. Za pritisak da nam daju lekove. Da. Ja mislim da sam nikad hoće bolji za ove tri ano, godine što te. Živim tu. Pa da. Odi kod mene. Pa sedi kod mene. Odi kod mene. Pa i ja ustajem kad u 8. Da rasporedim pare. Ej, daj ti meni Mikicu ovako od Jašara Ahmedovskog. O, beže, to je baš skupa, baš skupa, baš jutarnja prava skupa. Sedi vamo kod mene, nemoj se je baš kod mene. Pa daj mi to, zvekni Mikice, pa onda možemo kam hoćete. Ako hoćete još dalje, ako nećete da idem kući. Možemo dalje, dalje. Ajde. Ej, papice, dođi vam. Treba mi malo svjetla, samo sekundu. Ja, ispaći se biti, ja sam ne to se, kako počinje. A ne može se uhvatiti cenu? Ne može, žele. Što ne može? Gde ćeš, mami? Moram da spavim. Ne možeš, po meni se. Ja ne možeš da to. Odi vam, odi. Je voliš ti, matore, ne može se uhvatiti cenu. Brate. Žmuri. Hoćemo to... Spavaš, ne spavaš. Ispaćiš se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađemo, zar ne vidiš nije slučajno, utehu tražiš u društvu, isplači se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađemo, zar ne vidiš nije slučajno, utehu tražim u društvu tvoj. Lako nije slučio. Ba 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 ba, ba naj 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 naj. To je baš ona za ono 8 ujutro, baš kad te skrši. Da me nema redom bi. Da me nema redom bi. Se kafane popio. Ko bi pesmo pevali. Da se zbajke. Djere ide na mađarskom, dođi vam. Jugo, jugo, ja tugo. Makice. Idi u stop, ja tebi izdim materin, ja da da spavim. Ajde, idi spavim. Idi više u stop. Jedni put da idi spavim. Da, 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 da. Pa, da, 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 da. Da, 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 da.